să pot cu toate organizăm la criminală. Pitania e orică organizăm la criminală. Dar cum îi dau trebuie pe secu în urmărțu? Dar pe secu îi da svima skinu mrak s očiho. O pe svima mrak na očima to ponazanje do kruna ko se opraštaju. Ti odnaš i kako odmiravanje velje. I pored saznanja. I pored saznanja da sam ja prvija. Ništa ne otvaramo, ništa ne razvijamo, samo pešta. Možda samo li što će reći da siđu? Jer mi je prijatno, kako će da izaći? Kako da vas držati? Ja da smo da vas pitali, ali vi ovdje ćete nam reći. A ne bi se dole mi to sam. Kad mogu mene da seku crevo dva puta na košnicama, crevo plina, ne radi to slučajno. Čim sam ušao u opciju? Je da uvek u pitanju koju pregledu? Droga ti imaš krivu. Ti da odgovorim, može ne možeš te čuti. Ne, da ih pitamo da ih zamolimo da siđu, da ih zamolimo. Govorite nam nešto. Otiš, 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 nije sporo. Sad čekaj ćeš slušati. Samo nalog mora da bude tako. E vidite kako su kulturni naši akcionari. Ovo je demonstracija kulture, a ono je bilo sileđarsko podašnjice, niko je zvan. Kad dođu nadležni državni organi da preseku vrtcu na kapse, da vi na remena da nas vlasne reforme. 10 milijoni evra, ljudi moji, da gleda imamo. Takvim pravom si onda uzimali više kvalite. Mislim, ti prestani firme. Imam pravo to da ti pitan. Ja sam ispred udruženja akcionara Srbije, sve prekovali centru. Pitan te, jedino ovlašteno lice za komunikaciju s policijom. U kom ste vi svojstvu? Portparol Spasojevića, lično obezbeđenje. Ja sam ne možda. Nećemo ništa da se pitan. Ne možda dobijemo odgovor od ozgo dok će ti ljudi da radi. Dok do kraja radnog vremena. Ništa neće da komunicirate sa nama. Znači, zazivate da vam mi pokušamo da uđemo. Ej, čudna mi čudna. Znači, opet da spriječite ljudima da odradite pečaći. O, Srbijo, šta si očekala mi na manju? Neću da nas naučite sigurno. Mi vas moram pobedimo kulturom i znanjem. I mudrošću. Ne bi, okej. Znači, da nas pustite gore, pitamo vas sad, da prođemo i da se ne guramo. I tam kao čovjek ko će da nas pustite. Ne sve si naravno, nego samo predstavnik. Jel mogu dobiti odgovor? Orlomiću, mogu dobiti odgovor? Možemo li da prođemo, vidim da si postavio kordonski ljudi. Jel možda prođemo? Ne dozvoljavaš? Ajde, kaži na primjer. Samo razvojite što je li da se čuješ. Govoriš srpski. Ajde, da govoriš, ti si rekao, ne, razumeš.
A ne, stvarno ti ću se, sad ovo, ajde, šalim vas. Možemo da uvučemo da zapričati, ne pozadati. Ko se rekli, ne, ko? Molim. Ovu priču ne vodi policija. Prvo da budemo jasni. Policija ne vodi priču. Ovo je pravno lice. Sve što vam nije jasno, pišite. Ko je šta nezakonito radio? Vi nemate pravo da ublažite, da kontrolišete i da pratite to što radite, da pritiskate, da prisluškujete. Sve to radite. Mene ste zvali 10 puta za jasno. Ko vam ne daje to pravo? Na što to liči? A tu ima granica neka, ljudskog sada, kakava vi policija i put u Evropu. I sad radite s narodom, katastrofom. Vi ste gori nego 90. godina. Gori. Gradiš, izvini, ovako dobro mi je. Dogovor je bio da nam se obrate, bio si zajedno sa njom, sa nama gore. Čuje. Da čemu da će nam kažu šta je ovo sad? Postavili su vas. Kodno? O čemu se ovo radi? Čekaj, sad mi se siguramo se. O čemu se ovo radi? Znači, mirno, bez... Molim vas, ja ovdje zemlje tamo. Mirno, bez ikakvog incidenta. Sve smo ispoštovali što ste tražili od nas. Nijedan problem, nijedan radnik, to je stacionar, 20 ljudi sebe nije napravio ovdje. To sve vas i s mene mogu da potvrde. Pitamo vas kao ljudi, niste nam dali nikakav odgovor, to je oni, e sad mi kršimo nešto, vi ste ispred nas. Zašto? Ne, zašto sad zavisite tu, grešno se ne može. Vidite da ljudi neće da ovdje ima odluka, garantujemo da ovi ljudi van onih vrata neće da ovdje. Da li je moguće da se... Da li je moguće, ljudi, eto, to će raditi te žene, plaži je moguće da se ovdje sedi gore. Koliko policije, da li je moguće to? Plašite se jednog kanapa, jednog pečata, jednog pečata i dva pačeta vojska. Ja, stvarno ne razumem. Ovo je stvarno. Samo gledajte da se vi plašite kanapa kao kanapa ili simbolike. Pa simbolika opasna. To je bolno. Opasna. Taj kanap znači nešto, revizija poslovanja mora da bude, mora da vidimo. Ne vredi. Što je mišljeno ono? Ne vredi, imamo dva kontradiktorna ugovora rukama od Spasovića. Imamo dva kontradiktorna ugovora koji će povedati samo da pokažemo tužilaštvu. Niko više, ni Đoroviću, ni Dašiću tvom, ni tebe Oroviću. Nego sam ja lično sinoć rekao ovdje da nemaš pravo da više zoveš čovjeka. Kako ti kažeš? Štitite čovjeka koji je listu firmu. Ja stvarno vam ne razumijem. Šta da radite tu? Pa kad ne daju da se prođe gore, čak i ovdje oko njih. Dakle, od WC-a. Daj pijete drugo. Sve. Molim. Stani još. Ne onda vata še u kanal. Prešu. E, moj Orlović. E, moj Orlović. Ne daš? Smeta ti kanap, neće niko da se desi. Ja moram pojasno to. Pa čupno, nisi ti ga ti, ne znam u kom svojstvu. Ja u svojoj službi od lica, znači prolazim od... Dobro. U tim svojstvu, znači ti ne dozvoljavaš pečačenje, tako kaže, čuli ste mediji. Ti ne dozvoljavaš pečačenje. Vraćamo se, mi smo ovdje. Imamo kontrolu, idemo na sebe drugo. Ajde. Idemo na drugo da se dađeš, znači policija ne da pečačenje, policija. To je tvoj odgovor ovdje pri meni. Jeste. I svi ne molim te. U meni je da ti smo učin da to da to kažeš. Mi smo se sam ja...